Pozdrav ljudi, Vranješ ovdje. Evo, trenutno snimamo jedan novi video. Kao što vidite, u pitanju je, dobio sam drip, znači dobio sam i ovaj zeleni drip i ovaj crveni drip. Znači, svi znate da je drip napravio ovaj Muđa i Jota, da su to oni smislili te dripove. Znači oni su pokupili ovaj od njih ovaj te. Pokupili su od Jack Paola i KSI-a ovaj poru i napravili su balkanski ovaj šemu, samo što nije prime, nek se zove drip se zove, tako. Zove se drip. E. I sad, normalno, ja sam im se javio i poslali su mi ovo i jedno i drugo da probam. A pisao sam tamo da se bavim YouTube-om, ovo ono, da sam YouTuber i odlučili su mi poslati pošto sam ja. Znači, ja sam prvi hrvatski YouTuber koji isprobava drip. Ovaj. Njihovu proizvodnju, tako da sad ćemo probati da vidimo koji je bolji okus, je li bolji crveni okus ili bolji zeleni okus. Pa hajmo isprobati, znači ja sam to htio probati već ohoho puta i nikako da dođem, hoću ići, Srbiju neću i eto. I vi ga, samo se javiš i to je to. Hajmo probati, znači prvo ćemo probati ovaj zeleni drip. Da idemo kakve, baš me zanima kakvi su okusi. Idemo, ovo čudo. Kako se ovo čudo otvara, urat više. E, da vidimo, koji je bolji, bolji zeleni ili bolji crveni? Ovako da vam okrenem, da vidite da piše drip. Da ne bude da poliram. Pa mogu vam reći da je zeleni čak dobar. Ima dobar je okus, fin onako. Ima smisla. Evo sam i malo da se zanijem, jer ja ću sve ovo popit. Pa dobar je. Zeleni ima onako. Čekaj malo. Znači, zeleni je. Sada ću vam zapiti kak je zeleni drip. Evo, držat ću ovo, da znate koji sam pio. Znači, zeleni drip je ovaj slađi. Znači, ovaj zeleni drip. Znači, ovaj zeleni drip je slađi. Znači, slatkasti je okus, malo je slađi. Slatkasti je okus. Dosta je, ovaj zeleni drip je dosta. Znači, pio sam limun, limeta. Znači, u ovom zelenome dripu je limun. Znači, limun je. U zelenom dripu je limun. I mogu vam reći da je dosta slatka. Znači, dosta je slatko. Znači, ovaj zeleni je dosta sladak. Jako je sladak. Sladak je strašno. Znači, jako je sladak. Ovaj zeleni drip je jako sladak. Eto. To o tom potom zeleni etek, evo nek tu stoji ako hoćete gledati u njega, ako ću krenuti da piše, logično. E, sad dolazimo do crvenog dripa, znači crveni drip. Svi su govorili da je crveni drip 10 puta bolji od zelenoga i da je po okusu bolji i da je po svemu. Znači, ovaj limun ili meta zeleni drip je brutalno sladak. Znači, meni je to tako slatko, strašno. Ali nisam htio sve popit, neću se popit, ostaje se malo, tako budem live, pa ću ga malo, jel, malo ću pit. I tako malo da fleksujem. Ajmo probati crveni. Ja sam rekao da je crveni 100% bolji od zelenog. Zeleni je jako sladak. Je od limuna, ali je jako sladak. Da idemo crveni kakav je, ali crveni je bolje sigurno. Da idemo šta pijemo, koji je ovo okus. Ovo je jagoda lubenica, znači pijemo
Crveni drip vam je od jabuke. Jabuka kao lubenica. Znači ti pomiješano. Znači pomiješano je. Znači pomiješano je. Ovak ću krenim da vidite. Šta piše. Oda, pa crveni je bolji 10 puta zelenog. Crveni je isto sladak, ali nije toliko. Više gust. Slatkasto gust. Slatkasto gust je crveni drip. I fino onako se... Kada piješ onako ustima, fini okus ima, baš ono da guštaš. Da, znači crveni je, stavit ću vam ovako, da vidite, ovako, dobro, nek stoje, znači, zeleni drip je jako je sladak, znači crveni drip je brutalno sladak i to se baš osjeti, jako je sladak. Znači brutalno sladak, znači zeleni je tako sladak da je to strašno, znači zašećerili su ga ko, čak nije ne osjetiš, čega od limona, to taj limon ja ni ne osjetim, znači toliko su ga sladak, toliko je sladak da to ni ne osjetim, a crveni je brutalan, znači meni se sviđa, evo između dva ova, evo da ne bude da se pametkujem, između dva ova, znači meni se više sviđa crveni, nego zeleni. Znači prije bi pio crveni nego zeleni. Znači me neko sad pita ko bi pio drip, pio zeleni ili crveni? Crveni. Znači evo, ja sam, ne znam, pišite dole komentare koje se vama sviđaju. Jeste li pili, da li ste pili, da li niste, da li jeste, ali meni se crveni drip duplo više sviđa. Zašto? Zato što crveni drip vam je, isto je sladak, ali ne toliko. Znači crveni je malo slađi, ali je gušći. I fino onako je guštat za piti sve, a zeleni je brutalno sladak, znači zeleni je samo sladak, znači samo osjetiš da je sladak, da je slatko, da je sladak je jako, kužiš, jako je sladak, jako, baš pretjerano sladak, a ovaj crveni je isto sladak, ali nije puno, onak sladak, gust, i taman su onak, poklopili onak fino, onako ni puno gust, ni puno sladak, što se tiče crvenog dripa, jel, taman su, a ovaj zeleni drip su ga zasladili, su ga bajaju moj ubice. Eto, ništa ljudi, to je to na nedužem video. Znači meni se sviđa crveni drip, znači prije bi pio crveni drip nek zeleni, znači zeleni mi se ne sviđa iz razloga zato što je previše sladak i malo je gorkast. Previše je sladak, znači previše je sladak i meni se to ne sviđa. Previše je sladak i sad razumijem ljude zašto ljudi ne vole crveni, zašto ljudi ne vole zeleni. A crveni, evo, znači zeleni sam objasnio, znači zeleni ne volim i ne bi ga pio zato što je previše sladak i zato mi se ne sviđa. A meni se sviđa crveni zato što je gušći, crveni se sviđa zato što je gušći, ima isto i slatkoće od crvenome, ali više onako, više je gušći i malo je slađi. Taman su pogodili jedno i drugo. Eto, to je to. Znači, zeleni vam je sladak strašno, samo je sladak, ništa više. A crveni vam je gust i sladak, ali su ga, fino su ga, tako da je, to je to. Ja da ne dužim video, da sad tu ne pričam 100 godina, ja sam rekao, znači, meni se crveni sviđa i crveni bi stalno pio, zeleni ne bi nikad pio zato što je previše sladak i meni se to ne sviđa. Eto, ništa ljudi, ja vam mogu reći da sam ja prvi hrvatski youtuber koji je probao drip. Znači drip, znate da su napravili
Muđa i Đota, da su zajedno smislili ideju da naprave na balkanski način ovaj trip. Kao što su Jack Paul i KSE napravili Prime u Americi, tako su oni, njih dvojica, Muđa i Đota, napravili trip u Hrvatskoj. Trip na balkanskoj sceni, eto ništa. Znači, ponavljam, ja sam prvi hrvatski youtuber koji probao trip i pojem tih izvora kažem da je crveni 10 puta bolji od zelenog. Zelen je previše sladak, samo je sladak, a crveni je gušći i slađi. Znači, taman su pogodili i bić prije bi crni pio nego zeleni. Tako da ništa, šerujte, lajkujte, komentarišite šta mislite, koji vi mislite da bi vama bio bolji, da bi vama bio bolji ovaj jagoda lubenica koji je gušći i malo slađi, ili vam bi bio bolji zeleni koji je od limuna koji je samo sladak. Tako da vi dolje u komentarima pišite koji bi vama bio bolji i koji bi vi prije pili. Tako da ništa, eto to je to. Like, share, subscribe, volio vas Franješ, vidimo se na live-ovima. Ćao.